Miloše, dobro mi došao. Bolje te našao. Evo, ti si sada trenutno jedan od najaktualnijih, da kažem, jedan od najtraženijih glumaca na našem filmskom tržištu. Dobro, idemo, da kažem, u moje generacije. Dobro, da, ali zaista, evo, sad nema projekat gde te nema. Nekako ideš iz projekta u projekta, samo plivaš. Tako mi se nekako čini. Pa, to verovatno ti se čini. Možda gledaš ono, samo ono što ja radim, ali ima stvarno dosta, dosta se snima trenutno. Preko 30 i nešto serija snimilo prošle godine, ja sam radio dve ili tri, tako da nije baš tako da... Da, ostavit ću to za kraj pitanje, da te pitam šta nam spremaš za sledeću godinu. Možda trenutno radiš na nekom projektu? Da, da, radio sam, ja sam završio seriju Močvara, nastavak drugu sezonu. Počeo sam da radim Što se bore misli moje, to je film i serija o ubistvu kneza Mihajla. To smo snimili polovinu, nastavit ćemo polovinu, drugu polovinu sledeće godine. Ima svašta, ono, priča se u pevačici drugoj sezoni i tako dalje. O, lepo. Kaži mi nekako, ti si baš imao taj, da kažem, svoj razvojni tok. Od, da kažemo, početka tvoje karijere do danas, ti si postepeno sebe gradio. Da li si dolazio u iskušenje da odustaneš, da kažeš ono, čoveče, dobijam samo neke manje uloge, kad će mene da sačeka neka veća? Si imao te oscilacije? Pa naravno, mislim, ja i dan danas to imam. Pa da, mislim, kao i svaki glumac. Pa kao i svaki umetnik, u suštini. Ali, mislim, ne kažem ja za sebe da sam umetnik, ali kad se baviš nečemu što je kao umetnost, onda uvek imaš tu vrstu preispitivanja. Da li si dobar u tome, da li si dovoljno dobar, pa onda da li si nešto dobro uradio. Ja nikad nisam zadovoljan onim što sam uradio. Uvek smatram da je moglo bolje. Ali da, često sam pomišljao da treba da odustanem, ali nekako me, baš u tim trenucima kada sam želao da odustanem, dolazio bi neki posao. Nešto te sačeka. Ja, kaži mi, šta bi savjetao, na primjer, svim, da kažemo, mladim glumcima koji tek završe fakultet i prosto nije taj put baš tako lagan, evo vidiš i ti si sam prošao kroz to, šta bi njima poručio, kako da se zapravo nose sa tim osjećajem nesigurnosti, nekako mi je to važno da spomenemo. Pa kako se nositi sa osjećajem nesigurnosti, to ni ja ne mogu da dam savjet, zato što ja se borim sa tim isto, ali moraju da se spreme da ovo nikako nije ružičast život. Ovo nije ružičasta profesija, ovo je naprotiv, ono, sivo na crna profesija, mnogo je više odbijenja nego što je, ono, i uspeha i bilo čega. I dan danas ja to osjećam. Tako da moraju da se spreme, da budu strpljivi, da budu uporni i da rade na sebi što više i da veruju u sebe. A koji je trenutak bio to kada ti više nisi morao da šalješ svoj CV, da pošalješ neki show reel na casting, nego prosto da dobiješ samo poziv i dobio si ulogu? Ja i dalje to radim. I dalje radim? I dalje to radim, samo što i dalje to radim za neke velike uloge ovde ili za uloge u inostranstvu, ali mislim, to je prosto deo našeg posla. Ovo je malo tržište i samim tim, meni se to desilo negde pod Južnog vetra. Od filma Južni vetar, posle toga me nekako sam počeo da me samo zovu i kažu imam ulogu za tebe. Tako da, da, negde Južni vetar je bio ta vrsta prekretnice, iako je, recimo, Vlažnost film bila dosta značajna u mojoj karijeri. Odatle krenuo neki uspon, pa čak i Ničije dete pre toga, ali ipak je Vlažnost nekako me uspostavila i pokazala da mogu i glavne i velike uloge da igram. A onda je Južni vetar to potvrdio i to je bilo to. Kaži mi, interesuje me, na primjer, ti si neko koji ima, da kažem, oštre crte lica. Da li je to tebi više koristilo ili ti je bilo smetnje? Da li si se nekada nervirao što zbog svog fizičkog izgleda, što, da kažem, te neke sigurne figure, muške, ti dobijaš, ne znam, telohranitelje, dobio si obezbeđenja, razne zlikovce, da kažem, ubice, tako je. Pa znaš šta, pogotovo u periodu kada sam ja završavao akademiju, kada sam studirao i kada sam završavao akademiju, a i dosta godina posle, za ljude mog profila fizičkog nije bilo baš mnogo posla. Više se bazirala nekako priča, pogotovo tih glavnih velikih uloga, na karakternim, da tako kažem, likovima. Tako da, zato je negde,
i došlo vreme bilo da ovaj, u trenutku kad su počele da se snimaju serije, pogotovo ove kriminalističke i sve ostalo kao i filmovi, da je došlo i mojih 5 minuta i onda sam tu nekako uspeo i da pokažem da mogu i to što mogu. Mislim, u ovom poslu dosta bitno, nije bitan ni talenat toliko, ni posvećenost, ni rad, ni strpljenje, koliko je ponekad veoma bitna sreća. Da. Moraš imati sreće da baš u datom trenutku si ti jedini izbor nečiji i, ovaj, i onda ako tu uspeš da se dokažeš, onda stvari krenu na bolje. Da, iskreno, to sam nekako i znala da će biti tvoj odgovor, ali zapravo drugačije je kad, da kažem, ostvaren glumac to izgovori. I kao i ono malo pre što si rekao, da zaista ovo nije ružičast put, nego ovaj, mora čovjek da bude istrpljiv i... Pa, ostvaren glumac. Ja još uvek se ne osjećam ostvareno, iskreno. Uh-huh. Ja dosta radim, što je činjenica, mislim da imam tu privilegiju da radim dosta, ali ovaj, i dalje ne smatram da sam ostvaren i mislim da mogu da dam još mnogo. Tako je. Puno, jer ja radim punom parom tek 3-4 godine. Uh-huh. A kaži mi, da li imaš neku ulogu koja bi te učinila ostvarenim glumcem? Da pokažeš nešto što možda nikad nisi imao prilike da pokažeš, čak nisi imao prilike ni da se oprobaš u toj ulozi, pa da se sam sebi dokažeš, e, to je to, to mi prija. Pa ne znam, iskreno, stvarno ne znam. Ja kada sam studirao, moj životna želja mi je bila da odigram Sirano de Bergeraka, pa možda to. I vidiš sebe mnogo više u pozorištu ili... Ne, vidim se, ja sam počeo da studiram zbog filma i zbog televizije, pretežno zbog filma. No, zato što sam nekako filmofil ceo život bio i pored majke i pored oca sam naučio da volim, da volim film i nekako mi je to bila, to mi je bio fokus, a pozorište sam nekako zavolao pred upis na FDU i tokom studiranja. Baš nekako kada sam razmišljala o pitanjima, jedno je bilo što gluma, baš sam to htjela da te pitam. Nekada filmofili zapravo ne žele da se bave time, nego samo je ta ljubav prema tome, ali nije svako spreman da bude glumac. Nije. Šta je kod tebe to presudilo, hoću da budem glumac? Pa, više faktora, iskreno. Prvo, znao sam da ako upišem FDU, mislim, moj otac mi je predložio pod jedan, ja nisam uopšte nimao, mislim, znao sam da se teško upisuje FDU, da od 300-400 ljudi koji se prijave primaju desetak. Znao sam da je to veliki problem, pogotovo u to vreme kada sam ja upisao u akademiju, postao samo Novi Sad i Beograd kao akademija. To je prosto ta vrsta, mislio sam da ja prosto nemam talenta dovoljno da bih upao u 10 ljudi. Međutim, otac mi je rekao, pa probaj. Mislim, ništa te neko što da praviš. Naravno. Jer kao, a rekao, a da, ali ako nisam ja za to, šta ću onda? On kaže, pa postoji mnogo opcija. Ti kao glumac možeš da budeš i voditelj, možeš da budeš i novinar, možeš... Mislim, postoji tu neki spektar poslova koji bi mogao da radiš i sa tim fakultetom. Ja kao, pa dobro, ajde. I onda sam probao, upisao sam i tako se to desilo. Ja bukvalno dugo godina posle toga još nisam verovao da sam dobar za ovaj posao. Tek kada sam počeo da sarađujem sa nekim mladim ljudima koji su mi govorili da ti imaš tako kvalitete, ti si stvarno dobar, ti si u stvari negde pre, kako su mi to govorili, više si faca kao za evropski američki film i tako. Da, to je tačno. Pa da, ali ja ovako sa ovom facom i iz područja odakle dolazim, ja bi pretežno onda igrao samo opet negativce. Da sam. Evo kada smo već sad dotakli se, da kažem, od tvog početka. Nekako film 7,5 nije tebi prvi film koji si radio. Da, ali je zaista onako ostao upečatljiv. Ja moram da citiram jednu rečenicu, a to je stvarno onako rečenica koja je obeležila moje detinjstvo, a to je mleko, plazma. Znači mleko, znači plazma. Znači čokoladno nađe obavezno. Da. I to nekako uvijek se setiš kada otvoriš frižider i hoćeš da uzmeš mleko i plazmu, zaista je... Nadam se da plazmu ne držiš u frižideru, nema potrebe. Dobro, razumemo se. Da, pa to je, da, ja sam, moj prvi film je, ne znam, Stršljen, koji sam snimio, 97. Izašao je, mislim, 98. I to je izuzetan film, zaista. Da, mislim, to je, tu igra malu ulogu, koja je na albanskom, celokupna uloga, nije to ni bilo nešto preterano ni teško ni savladati. Taj albanski tada,
ali da, 7,5 je u stvari prva, da kažemo, značajnija uloga, gde su me ljudi prvi put izvadili iz konteksta srećnih ljudi, gore-dole, tih serija sa RTS-a. I kao Tadija, mislim, sad je to kao, taj lik je postao nekako legendaran, čujem da ne samo kod nas, već i u regionu, klinici citiraju replike iz tog filma i nekako je postala kultna ta priča. Mislim, meni je drago zbog toga, naravno, uvek vam je drago kad uradite nešto što se citira. Na šta je zanimljivo? Mada je to suština i u stvari u Mićinom tekstu i scenariju. Pa jasno, naravno. I to kad je dobro napisano, onda je i lakše i odigrati. Tako je. Ali evo, sada si baš ispomenuo naziv svog lika Tadija. Nekako, svaki film ima neku svoju jecu. Nekako se, može čovjek da se veže za neko ime. Ali evo, na primjer, od kada si ti napravio Tadiju, nastali su i neki drugi likovi koji se baš tako zovu, koji daju opis tog tvog lika. Kao, na primjer? Ne znaš? Ne znam. Pa evo film Pored mene. Aha. Tu isto ima Tadija kojeg igra Darko Ivić. Aha. I on je, da kažemo, mislim, gledao sam Pored mene, ali nisam to dobro povežao. Nisi ušao u lizu tako. Ali nije on, ne mogu da kažem, nije on prekopirao tvoj lik, ali zapravo te karakterne crte jesu. Znači, sad nekako već ono Tadija, aha, to je... Kad kaže da je Tadija, znači da spada u tu neku vrstu, na taj neki profil. Pa dobro, da. Mislim, svašta tu nešto ima. Ja kada sam čuo da ljudi po Bosni, po Hrvatskoj citiraju, mene je bilo jasno koliko taj film, koliko ta uloga u stvari ostavila neki utisak. Pa eto, mislim, da kažemo omnibus, a zapravo možda je to lakše da se igra sad kad razmišljam, zato što to je svaka priča za sebe. Pa jeste, da, jeste. Da, mislim, nekako je lako bilo, više je priprema trajala nego samo snimanje egzekucije. Egzekucija je bila nešto pet dana i nešto. Ja, 5 dana smo snimali tu teretanu i onda taj jedan kadar sam snimio nešto 2 meseca kasnije u bolnici. To je bilo taj mizan kadar neki koji je kraj filma. Tako da, spremao sam se, ne znam, 28 dana, ne zato što... Jasno. Nego zato što je produkcijski prosto nije bilo moguće. Ali eto, vidiš, od celog tog filma ta replika je, da kažemo... Pa dobro, možda tebi, možda neka druga replika. Ma nije, prosto to... Neki drugi likovi. Ja znam da ljudi vole taj film, ali znam da citiraju i druge likove iz tog filma. Nije to samo moja priča. Dobro, to je sad skromno mišljenje. Pa dobro. Evo, na primjer, ja sam usko povezana sa tom pričom, jer sam bila devojčica. Možda sam imala, pa da ne slažem, 10 godina. I jako sam bila smotana i nespretna, ali sam tako bila naoštrena da sve naučim što dobijem. I kad sam snimala reklame i tako neke mini ulogice, nekako mi je to sve bio zadatak. I tad sam dobila to da naučim da vozim rolere, da bi mogla da igram tu devojčicu koju Boris Komnenić posmatra. Aha. I meni to baš bio onako izazov, baš sam se osetila bitno u tom trenutku što sam to dobila i naravno da nisam rekla da ne znam da vozim. I onda sam jedan danima tako vežbala da vozim rolere, dok nisam ono ostala sa krvavim kolenima i shvatila sam da je to nemoguća misija, pošto sam jako nespretna. I onda sam dala predlog da igra Ksenija Bujišića. Ona je, evo, između ostalog i među tvojim poslednjim intervjuima je bio baš sa Ksenijom. Šok toliko. Da, zato sam se toga i dotakla. Ali ono što sam tad saznala i što nigde nisam posle pročitala, a ja sam zapamtila to, ne znam da li si ti informisan, kako je taj film trebalo da se zove? Radni naslov je bio Antihristi. Antihristi, da. Da. Nije to viš nigde se uopšte spominjalo? Nije se spominjalo, mislim da je prosto u trenucima kad je to izlazilo, sam film na neki način nije odavao, taj naslov prosto nije opisivao dobro film. Da, 7,5 je više onako. Pa da, nekako je, mislim, posle 8,5, posle filma 7. Da. Nekako je bilo, u to vreme je, dobro, 8,5 je naravno stari film, ali 8,5 svi znaju Feliniju, a 7 je izašao nešto par godina pre toga, recimo, i onda kao 7,5, mislim, nije na kraju to uopšte tako loš naziv za film. Jasno. Ne mogu nekako da se ne osvrnem sad na tvoj trenutni projekat, to je Besa. Da kažemo, kriminalistička serija po nekim tim skandinavskim
da kažem, motivima rađena, nekako... Pa da, može se veći pod uticajem mosta i ne znam. Osjeća se ta neka hladnoća, a zapravo kada se posmatra serija, vidi se mnogo duboka priča u cijeloj... Pa zato što je, pogotovo druga sezona, je dosta melodramski, bazirana na međuljudskim odnosima i ima dosta tu drame. Mislim da je daleko dublja, a u isto vreme i šira nekako, zato što se bazira na mnogo više punktova nego prva sezona. Sad će to nekim ljudima da se svidi, nekima neće da se svidi, ali to je sve normalno. Mislim da smo uradili dobar posao i mislim da Besa nekako pomera granici i to ono što je najbitnije. Kada, na primer, glumac zna da je odrađen dobar posao, da li kad tek počne da se emituje pa vidi rezultat od publike ili dok ste još radili ste bili svesni da će ovo biti dobra priča? Kad završiš posao, kad završiš snimanje, na posljednjem danu snimanja ti znaš da li si nešto dobro uradili ili nisi. Zato što od prvog dana snimanja kad počneš ti možda imaš savršenih 5 dana, a onda da 20 dana nemaš dobrih i... Posle, ako znaš da si uradio dobar posao, to znaš da ni u montaži ne mogu da te unakaze, tako da šta god da si uradio dobro. A koliko ti se razlikuje od prvog dela? Pa dosta se razlikuje. Mislim, drugi su direktori fotografije, drugi su reditelji, sve drugačije. Prosto nije više to toliko... sve drugačije. Prosto drugačiji pristup i produkcijski i svega ostalog, tako da... S te strane je to, mislim, drugačije, vizualno je drugačije. Sad, kada si to spomenuo, moram da se osvrnem. Kada se promeni tako neki bitan član ekipe, kao što je direktor fotografije, koliko to utiče na samu ekipu? Koliko utiče i na način igre? Pa utiče. Mislim, u odnosu na prvu sezonu, druga sezona je čak imala dva direktora fotografije. Tri reditelja, ili četiri čak. Jedna je imala druga sezona. Prva je imala glavnog reditelja Dušana Lazarevića i drugu Ljubo Božević, koji je bio second unit director. A ova je imala tri ili četiri reditelja, čak u jednom trenutku, ako se ja ne varam. To nije, mislim, ako radiš kao što rade Amerikanci, ako reditelj radi epizodu po epizodu, onda tu direktor fotografije nekako je čovek koji sve obuhvata. Ovako nekako, mislim, Radan je radio Crnu Goru, Cile je radio ostatak Beograd i Estoniju. Mislim, svi su oni super ljudi, super smo sarađivali, ali... Tehnički je drugačije. Prosto je energetski je drugačije, nismo svi isti ljudi, mislim. I onda dok se navikneš prosto na nekog čoveka, dok stekneš poverenje, pogotovo ako nisi prethodno radio sa njim, mislim, ima tu dosta stvari koje bi mogle da vas poremete, ja mislim nisam se dao da se poremetim. A šta je tebi, na primjer, lakše da igraš kada postavljate celu epizodu ili, na primjer, vezujete se za scenografiju, mizance? Pa za lokacije, da. Ti kod nas uvek vezuješ za lokacije. Kod nas ne možeš da snimiš epizodu po epizodu. To je preskupo, to je... Mislim, ja mislim čak da to ni Amerikanci ne rade. Ti snimiš, pogotovo ako snimaš desetak tih epizoda, 8 do 10 epizoda u sezoni, radi se lokacijski. Ne možeš da radiš to na epizodu po epizodu, to je nemoguće. Meni je mnogo to interesantno da uopšte pričam o tome kako ti da zapravo kad postavljaš lik ne kažeš šta će se desiti, znači ne pokažeš tu neko iznenađenje, nego zapravo ti kao Miloš znaš nastavak svog lika, ali kako da daješ tako na kašičici, pogotovo kad snimaš različite scene, sad snimaš, ne znam, scenu petu, posle ćeš sedmu ili obrnuto? Da, evo za Besu baš, ja sam prvo snimio od 3. pa do 10. epizode. Prvo, to sam u Crnoj Gori prvo snimio, a onda sam snimao početak. E da, i kako ti vratiš sad svoj lik? Pa ne vraćaš, nego ga spremiš u napred. Napred spremiš ga kao u pozorištu, ga spremiš celokupno, znaš otprilike u glavi. Rasporediš ga i onda vadiš, a scenu po scenu igraš kao što... Okolnosti igraš iz... Kao što je okolnosti igraš u životu. Znači danas se, evo, s tobom razgovaram ovako, sutra sa nekim ću razgovarati drugačije i to je to. Da, jasno. Dobro. Užasno je, možda deluje nekom i zvuči komplikovano, ali u stvari užasno je. Dobro. Ti si, da kažem, jedan od hrabrijih glumaca. Zašto? Pa zato što nekako, eto, da ti možda nisi počeo da igraš nešto što je, jel te, neprihvatljivo kao što je
homoseksualnost. To se možda ovde ne bi ni igralo. Nekako naš narod je tako, da kažem, ograničen po tom pitanju i čini mi se da je neko morao da probije led. Pa, naravno da je morao da probije led, ali homoseksualnost se pod jedan ne igra. Dobra. To je nešto što jesi ili nisi. Dobra. Nisam ja nijednog trenutka, zato su i postojale možda takve reakcije na tu ulogu u seriji Južni vetar, zato što ja nijednog trenutka nisam to igrao. Pa je onda ispalo da sam kao nešto, mislim, kao i glumci nemaju previše, nemaju previše da se involviraju u scenariju, u sve to. Ali da, zašto ne igrati, mislim, to nije ništa strašno. Ne, ja ne osuđujem nijednog trenutka, nego zapravo baš pitam to zato što... Mi moramo da pokrećemo teme. Mi moramo da otvaramo teme za debatu. Moramo da guramo napred, moramo biti avangarda. Mislim, ko će ako nećemo mi, ako neće umetnici i umetnost, da govori o nečemu i da gledamo napred. Mislim, mi gledamo napred, u 21. veku gledamo napred nešto što je u svetu već, ono, sasvim u redu. Ne u sasvim u redu, nego u redu. Da. Mislim... Ne, mi kaskamo, to je... Pa kaskamo, da, kaskamo, zato što smo na raskrsnici između istoka i zapada, zato što postoje ovde struje koje bi volele da nas vrate u 19. vek i sve ostalo. Mislim, ali opet, s druge strane, postoje priče. Da ne ulazimo sad u neke debate, mislim da ovo nije ni vreme ni mesto, ali da, mislim da umetnik treba da gura napred. Dobro, ali tebi to zapravo igranje tog lika, da kažem, napravilo neki problem? Da li si na neki način bio diskriminisan od strane publike? Bio sam možda u nekom trenutku u fokusu mržnje nekih ljudi, ali to je bila manjina, iskreno. Mislim, ja sam dobio taj dan kad se emitovala ta epizoda, odnosno to je jedina epizoda koja je izašla prvo na YouTube-u, kao pirat. Ja sam bio spreman negde, znajući gde živim, bio sam spreman da će se to desiti. Međutim, one dva ili tri, četiri dana, ne mogu sad tačno setim, bio je karantin onaj, ja sam znao da svi gledaju seriju, mislim. Pogotovo što je išla na RTS-u i sve ostalo, ne znam, oko 2 miliona ljudi je gledalo tu seriju svaki put. Međutim, jedno jutro se budim i na društvenim mrežama kreću, ono... I to se dešava, bukvalno, ono, ceo dan, sutradan, to je ono 200-300 poruka. Međutim, nisam imao problema zbog toga, mislim, kakvi problema? Mislim, nije vam sve jedno kad vam neko napiše, ali opet je bitno da znate ko vam piše. I onda kad vidite da vam to piše neki 12-godišnjak, 8-godišnjak, 10-godišnjak... Pa to je tužno. Tužno je, da. Ali nemam ja problema zbog toga. Nego, ono, rastem u takvom društvu i okruženju, pa vidite šta se dešava sa mržnjom na internetu. Mislim, moramo ozbiljno se bavimo tim stvarima. Ovo društvo mora se bavi ozbiljno, a nekako sve to dolazi od ozgo, nekako mržnja i diskvalifikacija ljudi koji misle drugačije kod nas. Ne znam kako smo odjednom ušli u jedno jednoumlje gde moramo svi da razmišljamo, gde razmišljati drugačije prosto kao zlo i baca se anatema i neprihvatljivo. Zašto? Zašto? Čak razmišljati o nečemu drugačije je pogrešno. Zašto? Bravo. Dobro. Htela sam baš to da te pitam, da li kada si, na primjer, dobio ulogu, da li si si nekog trenutka pitao da li to da prihvatim baš zbog toga u... Za Južni vetar? Pa da. Pa ne, ja kad sam dobio tu ulogu, ona je bila u filmu, nije bilo ni spomena o tom. I onda kada je serija, kad mi je Avramović poslao seriju, ja sam čitao i kao u jednom trenutku sam pročitao kao tu scenu. Kao bio sam okej, mislim. I onda imam pitao šta misliš? Mislim, šta imam da mislim? To je boja. Nije bilo nešto spektakularno bitno za taj lik. Meni više krivo, izvinite, meni više bilo krivo što je nekako fokus sa tog lika... Da, okrenuo se. Okrenuo se i ispalo je da su ljudi se na kraju radovali što je Stupar ubijen, što je taj lik ubijen zato što je bio gej. To je malo dosta čudno ispalo s te strane.
pošto takvi likovi kao što je korumpirani policajac, inspektor četvrtog odeljenja, za ljude koji ne znaju, to su ljudi koji se bave narkoticima, što takav lik ne treba da privuče osudu zato što je korumpirani policajac i zato što on treba da sprečava trgovinu drogom, on se bavi drogom. A onda se fokus pomera i kao, ali dobro, mislim, meni je to, ja sam pitao Miloša, ali ti je to bitno? On je rekao, pa mislim da mi je to zanimljivo. Ja sam rekao, ajde, okej, zanimljivo ti je, uradit ćemo to tako. Da, misliš da kad bi se odbacila ta činjenica da je on gej, da bi imao lik istu težinu? Apsolutno, apsolutno. Mislim, taj lik svakako ima težinu, samo mislim da... mislim, kod nas ljudi to dosta čudno percipiraju, te likove, znate. Ja, recimo, sad je išla neka epizoda Bese, scena seksa, pa znam, Relja Popović je dobijao poruke mržnje zato što ima scenu seksa, zato što neko ko gleda sa svojim roditeljima mu je neprijatno... Kao to, mislim, to su dosta čudne. Ljudi sebi daju za pravo previše, znate. Ne, Hana je mnogo lepo jednu stvar rekla. Kako uopšte snimati scenu seksa, da si ti sad uvijen u beli čaršav, sve to tako fino, slatko, nekako namaskirano, da kažem. A ne, ali zašto bi uopšte, zašto bi se mi uopšte krili s jedne strane? Mislim, ja sam privatno stiljiv. Mislim, čoveče, ako ti se to ne sviđa, ti uzmi pa promeni kameru. Dobro, ali koji glumac nije stiljiv? Pa dobro, ali kažem, ako ti se ne sviđa to što gledaš, promeni kanal. Mislim, ako ti se to ne sviđa, to je najlakše, samo uzmeš i promeniš kanal. A to što tebi je neprijatno, zato što gledaš scenu seksa sa svojim roditeljima, pa onda se ti zapitaj o sebi, a ne da osuđuješ nekog momka koji radi svoj posao. Mislim... Jasno. Ti si radio ne samo sa glumcima, eto, radio si i sa pevačicom. Da li ti je to bilo otežavajuća okolnost, pošto, da kažem, amaterski je ušlo u sve to? Pa ja ne bih nazvao to otežavajućim okolnosti, ja bih to nazvao izazovom. Dobro. Saradnja s Milicom je bila dosta zanimljiva, jer imao sam predrasudu, iskreno, kako će to da ispadne. I onda kada smo počeli da pričamo, pošto smo imali par dana, smo se susretali pre nego što smo krenuli da radimo naše scene. Naše scene smo radili praktično na kraju snimanja. I onda par puta smo se susreli, onda smo počeli smo da pričamo, malo da se družimo, da vidimo kako ćemo, šta ćemo. Ja sam počeo Milici polako da pričam šta je priroda našeg posla, kako se radi, šta je osnova, šta je odnos, šta je ono, način na koji ti ja kažem nešto, nije isto da li ću ti reći dobro jutro, ili ću ti reći dobro jutro, ili ću ti reći zdravo. Da nećeš isto reći, vratiti repliku koju imaš da kažeš. I onda je ona, kako je prolazilo vreme, nekako je počinjala da ulazi u posao. I sad, naravno, naši ljudi su skloni da odmah osude, da lupe neki pečat, da je to loše i tako dalje. Ja mislim da je to dosta zanimljivo kao boja u toj seriji. Nije to ništa nenormalno. Evo, pogledajte Relju sad u Besi, mislim, koja je super. To sad kao pevači. A dobro, on jeste, on je i studirao glumu. On je studirao glumu, ali nema veze. Pogledajte Lady Gagu koja nije studirala glumu. Mnogo je lakše ljudima koji gledaju i koji su sakriveni iza tastature da nešto pljunu nego da pohvale. I nekako živimo u vremenu kada je to, biti hejter, ono, cool, što je u redu da ti nekom napišeš, da poželiš da crkne, da se raspadne od raka. Kako se osjećaju ti ljudi? Šta misliš ti? Ne dobro, sigurno ne dobro. Ne dobro kada znaš da ti neko želi nešto jezivo loše. A ja mislim da ti ljudi nisu ni svesni šta su napisali. Pa da, kako se osjećaju ti ljudi što pišu?
Pa to je njihov problem. Zato što ja stvarno sad, ja kad bi znao ko su ti ljudi, kad bi znao profil njihovi i sve to, ja bi njih možda i mogao da razumem. Ali s obzirom da ja od njih nemam ništa osim te poruke, ja ne mogu da imam bilo kakvu vrstu sažaljenja prema njima. Jer da razumem odakle on tu došao, da je imao, ne znam, teško detinjstvo, da je imao, ne znam, kakvu tragediju u životu ili bilo šta, ja bih možda njega i mogao da razumijem. Ali pošto je to neka sličica sa nekim brojevima na profilu ili bilo čemu, bez ikakve objave na Instagramu ili tako, to su obično takvi likovi, koji se kriju iza tastature, onda ti si u fazonu, čekaj, ko si ti u stvari? Ja sam ja, ja nemam nikakav problem, ja stojim. Ti znaš ko sam ja, ti znaš ko je Milica Pavlović, ti znaš ko je ovaj, ko je onaj. A ti se kriješ, samim tim to što bockaš, to je kukavički. Jasno. Kako se Milica nosila sa celom tom pričom, pošto ona baš bila onako na meti hejtera posle pevačice? Pa ja ne znam, nismo se mi čuli, nisam ja pitao, nisam zvao da pitam iskreno, zato što ja, svako od nas ima svoje probleme životne, znaš. I onda nisam, pretpostavljam da je ona, da je to ona hendlovala dobro, jer vidio sam da... Mislim da ona nema tu vrstu problema. Mislim, mi sa javnim poslovima, tim kojim se bavimo, smo prosto navikli da ćeš uvek od 100 poruka, bar 10 ili 15 biti negativnih. Da. Ako ne i više. Tako da. A pevačica se nastavlja? Da, trebalo bi da. Ista postava, isto sve? Ništa ne znam. Samo znam da bi trebalo. Dobro, ok. Evo sad imamo priliku da te gledamo i u pozorištu. Šta je za tebe najveći izazov rada u pozorištu? Šta najviše voliš da igraš ili čemu se najviše obraduješ kada dobiješ koji komad? Pa ja volim da se bavim u pozorište, volim da budem još aktivniji na nekom, čak možemo kažem političkom nivou. Volim da se bavim aktuelnim temama. Volim da se bavim čak i filozofskim nekim temama koje je dosta bitno. Eto, recimo, imam dve predstave od 1212, jedna je režim ljubavi Tanje Šljivak u režiji Bojana Đorđeva, koja se bavi raznim režimima ljubavi, od monogamije do polijamorije, a 64 se bavi vantelesnom oplodnjom. I to su dosta kao zanimljive, kao teme, društveno odgovorne i bitne teme. Igram scene iz bračnog života sa Tamarom Krcunović već 3 godine. Ona se bavi prosto prirodom braka, veze, duže veze ili kako god između muškarca i žene. To je isto dosta zanimljivo. I igram predstavu Seks, umetnost, komunizam, koja se bavi nasljeđem 20. veka i 3 najbitnije revolucije 20. veka, to je seksualna, umetnička i komunistička revolucija. Tako da, trudim se da se bavim temama koje su nekako... Bitne za društvo. Bitne za društvo, društveni odgovor. Da li to tebi uopšte daje prostor da kažeš, da pokažeš neki... Da kanališem svoje mišljenje, razmišljenje o društvu i o trenutku u kojem se nalazimo, naravno. Hvala ti, Miloše. Hvala ti na gostovanju. Želim da imaš još mnogo projekata iza sebe. Možeš za kraj samo da mi kažeš šta možemo da očekujemo sledeće godine, pošto s ovim završavamo ovu godinu. Pa želim da vam kažem. Radim dosta projekata, eto, završit ću to Što se Bore misli, moje tu seriju. Trebalo bi da bude i nastavak Pevačice, ali bit će tu još projekata. Ja bar imam do sad najavu za još jedno 2 do 3 projekta. Sad, da li će se to desiti, živim u dosta čudno i nesigurno vreme, ja ne znam, ne mogu da se uhvatim za to. Spremam jednu novu predstavu, bit će dosta toga. Ono što mogu ja da ti poželim u narednoj godini, to je da dobiješ još više prostora da pokažeš svoj talenat, svoj dar i svoj rad i da izađeš iz nekog okvira na koji te u stvari publika i navikla. Hvala ti najlepše. Ovo je bio Krupan kadar, Miloša Timotijevića.